Ovo je najljepša čestitka za novu godinu ovom narodu i ja bih rekao poštovanje prema Lazaru Rašiću. Tako je, znači ovo smo odigrali za Lazara Rašića i za našu perfektnu publiku. Ovo im je nešto od nas za novu godinu, da mi toliko možemo da damo sve od sebe, da kažem da ovaj teren preoremo, da ovom jednom agresivnom odbranom u drugom poluvremenu pogotovo spustili smo na 55 poena, dogovorili smo se da probamo da borimo rekord iz Užica, borili smo ga za jedan poen, znači to smo uspeli, dogovor smo ispoštovali, čak smo imali i hendikep sa Dušanom Filipovićem koji je povredio zglobu u prvoj četvrtini. Previše je bilo za tebe, Lazar Rašić je za tebe u publici, Dušan Filipović na klupi. Tako, ali ja kažem da svi ovi momci dobro treniraju i da svako zaslužuje minute, znači oni dobro treniraju, dobro igraju i evo ga rezultat. Čak i ovi mlađi su ušli su ovi mlađi, naši kadeti, junior, jedan Dušan Manojlović, ipak su izgoreli, ovo je veliki broj publike za njih, malo je bila atmosfera, malo su imali tremu, ali su odigrali sve što trebaju, kako treba u akcijama. Marko, čestitam. Hvala.